Polako se približavamo danu odluke. Danu kada će Beograđani reći koga ili ispravnije rečeno čijeg žele u fotelji prvog čoveka grada. E sad, sa jednima su, bar što se toga tiče, načisto, sa drugima opet baš i nisu. Jedni opet kažu grad je bio pred bankrotom, dug smo prepolovili, oni drugi da je to besmislica, odnosno da je dug baš sada dva puta veći nego ranije. Dok se jedni u kampanji uglavnom bave blaćenjem ovih drugih, oni drugi obećavaju li obećavaju. Besplatni vrtići, besplatni udžbenici, 13. penzija, puna plata za trudnice, 150 evra za mlade bračne parove itd. Realnost ili utopija? Pokušat ćemo da saznamo od ovih drugih. Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u emisiju Srbije Realno. Vaši i moji gosti večeras, zamenica bivšeg gradonačelnika Beograda Tatjana Pašić i potpredsednik Narodne stranke Nikola Jovanović. Dobroveče i vama. Dobroveče. Evo, damu ćemo prvo da pitamo. Preći ćemo na sve ove teme o kojima smo govorili, ali želim da vas pitam, bliži se kraj kampanje. Na početku je sve nekako odisalo pozitivnom energijom. Kako protiče ovaj finiš kampanje? Kakva je trenutna atmosfera u koaliciji? Pa i dalje je pozitivna atmosfera. Mi smo, naravno, već uveliko u kampanji. Obilazimo sve delove grada, razgovaramo sa građanima, sarađujemo u našoj koaliciji i ono što je najbitnije, mislim, je da pokušamo da pokažemo građanima da može da dođe do nekih promena, da ova vlast u Beogradu može da se smeni i da je ono što je najvažnije da izađu na izbore i glasaju. A uspevate li u tome? Uspevate li da... Pa trudimo se da im pokažemo. Šta kažu građani? Kakva je interakcija sa građanima na... Građani su jako nezadovoljni i to otvoreno pokazuju na svim mestima gde se sa njima susrećemo. Ono što je možda najvažnije jeste ta neka pozitivna energija i optimizam koji mi širimo. Izašli smo iz ove priče mržnje i prljave kampanje o kojoj su govorili, o kojoj su pretili. I mislim da upravo vlast to radi i polazi od sebe i bavi se prljavom kampanjom. A mi govorimo o konkretnim stvarima koje ćemo uraditi. I iskustvo iz prethodnih mandata našeg kandidata Dragana Đilasa govori da smo pre svega se bavili ljudima i osluškivali njihove potrebe. Govorit ćemo o tim iskustvima nešto kasnije tokom emisije. Kada su konkretne stvari u pitanju, gospodine Jovanoviću, postoje li razlike u programu u pogledu vođenja grada u vašoj koaliciji i postoje li nesuglasice među liderima? Odgovor na oba pitanja je naravno ne. Mi smo se usaglasili oko 15 glavnih ideja za Beograd i te ideje promovišemo već nekoliko nedelja zajednički, udarnički i mislim da nailaze na jako dobar odziv ljudi. Što se tiče odnosa u našoj koaliciji, mislim da su jako dobri. Uostalom, naša cela odluka da podržimo gospodina Đilasa i da uđemo u ovu vrstu koalicije proizlazi iz dve stvari. Nakon predsjedničkih izbora, koji su iz naše vizure bili neuspešni, prvo smo zaključili da ne možemo ući u ozbiljnu političku borbu bez ozbiljne ideološki profilisane partije. To smo uradili kao Narodna stranka, ali smo onda zaključili da ljudi očekuju da se opozicija ujedini. I mi smo odmah nakon predsjedničkih izbora krenuli u razgovore sa Pokretom slobodnih građana, napravili kao jednom novom snagom koja je napravila dobar rezultat, napravili jednu vrstu strateškog partnerstva, a onda se gospodin Đilas sam od sebe prosto nametnuo kao najbolji kandidat za gradonačelnika. Jeste li prvo razgovarali sa Pokretom slobodnih građana? Da. Prvo smo s njima razgovarali. Ti su razgovori trajali nekoliko meseci i zaključili smo protiv ovakvog zla koji koristi bukvalno sve instrumente i dozvoljene i nedozvoljene, moramo se mi ujediniti. Uostalom, i oni su ujedinili od kusog do repatog. Tako da smo mi zaključili, ne možemo se boriti pojedinačno protiv takve hobotnice. A onda, u svetlu dolazećih beogradskih izbora, smo zaključili da gospodin Dragan Đilas je najozbiljniji kandidat, ima najviše iskustva u vođenju grada, najviše talenta za to i najprepoznatljivije. I ja mislim da dosadašnja kampanja, ali i sondaže, pokazuju da smo mi oformili najjače opoziciono jezgro.
Dobro, ali kada govorimo o tom opozicijnom jezgru i kada govorimo o suštinskom ujedinjavanju opozicije, pre nego što krenemo na taj program od 15 tačaka o kojem ste govorili, želim da mi kažete, pretpostavljam, zapravo znam, razgovarali ste i sa drugim opozicijnim partijama, prodemokratski orijentisanim itd. Postoje li suštinske programske razlike? Znači, suštinske programske razlike među prodemokratskom opozicijom. I prosto, ako ne postoje, zašto niste nastupili na jednoj listi? To sam upravo hteo da kažem. Meni je žao što to najjače opozicijno jezgro koje smo formirali nije još veće. I ja u velikoj meri ne mogu da razumem neke opozicijone prvake koji se nisu složili da idemo zajedno i koji su insistirali na nekim kvaziprogramskim i kvaziideološkim razlikama za koje ja mislim da nisu presudne u ovom momentu. I mislim da ne opravdavaju nastup opozicije u više kolona. Tako da na neki način reći ću iskreno, jesmo hendikepirani time što opozicija nastupa u više kolona i neću da vas lažem. Ali istovremeno, mi smo deo svog posla odradili, napravili najjače jezgro, našli najjače kandidata, pozvali sve ostale da zajednički nastupimo. Bez crvenih linija, ako sam dobro razumeo, dakle, bez tih nekih uslovljavanja. Pazite, najčešće su ta uslovljavanja crvene linije izgovori da se ne nastupi zajednički. Neko to radi iz možda legitimnih razloga, neko to radi, nažalost, zato što je instrumentalizovan ili zloupotrebljen od strane režima. Mi sad vidimo neke fantomske liste se pojavljuju. U posljednja dva dana rada GIK-a se pojavilo nekoliko fantomskih lista. Vidimo da neke stranke koje su ispod 1% imaju više bilborda od naše grupe građana. To je besmisleno. Ali da završim sa optimističnom notom, mislim da su građani prozreli tu igru režima, ali istovremeno da će na neki način i sankcionisati one koji nisu prepoznali imperativ da se opozicija ujedini. Tako da na kraju mislim da će ovo naše opozicijono jezgro, grupa građana koju predvodi Dragan Đilas i u kojoj je Narodna stranka, napraviti sjajan rezultat i da ćemo uz malo sreće, a to je okolnost da i druge opozicijne grupacije prođu cenzus i uz veliku izlaznost na koju pozivamo non-stop ovih dana, moći da zajednički formiramo jednu demokratsku, prorazvojnu, civilizovanu i normalnu vlast u Beogradu i smenimo zaista ovu hobotnicu koja posmatra u posljednje 4,5 godine Beograd isključivo kao plen, da se ne lažemo. Da. Koliko opozicija, spomenuli ste taj cenzus, koliko opozicija gubi zaista ovakvim razvojem događaja? Da završimo tu prosto priču, mogli bi da se desi da neke stranke ostanu bez cenzusa? U tom smislu, plašite li se da bi građani, na primjer, oni neodlučni, baš zbog takvog razvoja nekog događaja mogli da ostanu kod kuće i kažu neću da glasam, ponovo nisu mogli da se dogovore itd. itd. Znamo da Srpska napredna stranka ima disciplinovano biračko telo. Hoćete li uspeti, smatrate li da ćete uspeti da animirate one neodlučne da izađu na izbore? Pa mi pokušavamo to da uradimo prosto zato što mislimo da je u ovom trenutku to jako važno, jer upravo ovo, da kažem, obesmišljavanje ovih izbora sa pojavom preko 20 izbornih lista, od kojih su neke stvarno, rekla bih, smešne i dovode i u zabludu sugrađane, bi u stvari trebalo da budu znak ljudima da se ovde nešto dosta loše dešava i da svi treba da se probudimo, da kažem, i da budemo spremni da možemo da promenimo nešto i da od nas, bez obzira na sve ovo, ipak od nas zavisi da li će se vlast promeniti, od svakog građanina Beograda. Koliko izlaznost bi vam odgovarala? Jeste razmišljali o tome? Nikola, ti si bolji u tim brojevima. Pa pazite, ja mislim da iskreno izlaznost koja je bila na predsjedničkim izborima od 914.000 nije realna, jer sam ubeđen da je predsjednik SNS i njegov režim da su raznim prevarnim radnjama dobili više glasova nego što je ljudi glasalo za njih ili uopšte glasalo.
ali ja mislim da svaka cifra preko 850-860 hiljada nama daje realne šanse da uz još neke povoljne okolnosti budemo u prilici da napravimo novu i bolju vlast u Beogradu. Ja ću vas samo podsjetiti ono što je matematički definitivno tačno, a to je da crveno-crna koalicija SNS i SPS zajednički ne mogu imati više od 380 hiljada u Beogradu. Na osnovu čega to znači? Pa na osnovu analize prethodnih izbora, na osnovu trendova, na osnovu njihovog prosto biračkog tela. Dobro, ali kada govorite o tim, šta će se desiti ukoliko budu imali, na primjer, više od tih 380 hiljada? Govorite o tim nekim prevarnim radnjama. Šta pod tim podrazumevate? Upis u birački spisak? Birački spisak je... Imate li dokaze u krajnjoj liniji za to, ako govorimo o tom? Birački spisak je zaključen. Iz njega su zaista očistili ono što je trebalo da se odavno uradi, sve preminule i sve one zaista koji su više nemaju prebivalište u Beogradu, ali su istovremeno prijavili svoje aktiviste iz unutrašnjosti u Beogradu. Tako da na neki način, nažalost, to je u određenoj meri pravno moguće. Pretpostavljam da za to postoje. Jer kod nas, pazite, kod nas ne postoji ograničenje. Vi možete prijaviti prebivalište danas i imati mogućnost da glasate u toj lokalnoj samoupravi sutra. Međutim, problem je što su to fiktivna prebivališta. Oni su samo prijavljeni na adresama svojih rođaka, odnosno poznanika, aktivista SNS-a. Ali čekajte, ako sam dobro razumeo, to nije nezakonito. U njihovom slučaju jeste nezakonito kada malo pažljivije istražite, zato što se radi o fiktivnim prebivalištima. Znači, oni su se prijavili, a ne žive u Beogradu. Tako da mi ćemo zaista pokrenuti sve vrste pravnih mehanizama, krivičnih prijava, da otkrijemo i ljude koji su se u MUP-u zloupotrebili službeni položaj i prijavili te ljude, kao i te ljude koji su prijavili prebivališta, a ne žive objektivno u Beogradu. Koji moraju da budu svesni da je to krivično delo i da to je krivično delo, naravno. Ne mogu te svrhe se prijavljivati i dolaziti ovdje i glasati umjesto nas Beogradu. Da, ali ti ljudi razmišljaju verovatno na način, dobro, ali sad je vlast ta, ako oni ostanu na vlasti, mene niko neće dirati. Ali ja razmišljam na sljedeći način. Znači, bez obzira na sve te prevarne radnje, oni ne mogu da imaju više od 380 hiljada glasova 4. marta. Opozicionih glasova ima do pola miliona. Ja bih čak rekao i čitavih pola miliona. Govorimo o prodemokratski orijentisanoj opoziciji? Govorimo o opoziciji koja deli osnovne vrednosti, čak i programske ciljeve i sa našom listom i koja shvata da je prvi korak u normalizovanju i razvoju Srbije da smenimo ovu nesposobnu gradsku vlast. Ključna stvar ostaje da li ćemo ih izvesti na glasanje, da li će mobilizacija biti takva da svih pola miliona izađe i glasa za neko od opozicionih grupacija. I naravno, jako je bitno da oni koji glasaju, glasaju za liste za koje su sigurni da će preći cenzus. Jer ako glasate za neku listu za koju verujete da je opoziciona, bila ona to ili ne, a ona ne pređe cenzus, onda se ti rasuti glasovi dele po količniku gde proporcionalno, naravno, najviše dobija najjača partija, a nećemo da se lažemo, nažalost, to i dalje u Beogradu SNS. Dobro. Pojedinačno. Dobro. U situaciji, dakle, završeni su izbori i postoji mogućnost da opozicija napravi vladu, odnosno da Beograd dobije drugu vladu. Smatrate li da je to moguće? Dakle, smatrate li u ovom trenutku, s obzirom na to da se niste dogovorili pre izbora, da je postizborni period pravi period za dogovor među opozicijom, ukoliko to bude bilo potrebno? Pa ja mislim da moramo da se dogovaramo i da će to biti pravi trenutak, jer ja sam ubeđena da mi možemo da pobedimo i da napravimo novu vlast i da ovaj Beograd stvarno izbavimo iz ove nesreće koje je zadesilo. Da završimo samo sa brojkama. Pratite li rejtinge trenutno? Pratim. Dobro. Kakva je situacija? Pa, prema mojim informacijama, naša grupa građana, naša koalicija je jedina
koja trenutno ima trend rasta. Dobro. Ajmo da govorimo sada malo o programu. Spomenuli ste 15 tačaka oko kojih ste se složili. Kojih je to 15 tačaka? Šta je suštinski, odnosno ono što vezuje vašu koaliciju? Pa, suštinski je ideja da smenimo ovu bahatu i nesposobnu vlast. Jer za protekle 4 godine oni nisu ništa uradili, a mnogo toga su uništili. Sigurna sam da se Beograđani sećaju da je u vreme kada je Dragan Đilas bio gradonačelnik Beograda, postojalo mnogo stvari koje su bile urađene, ali one su pre svega bile usmerene na naše sugrađane i na ljude. To je i suština ovog programa koji predlažemo. Okrenuti smo pre svega ljudima i njihovim potrebama. Vi u ovom trenutku nemate vlast koja razgovara sa ljudima, nemate vlast koja razgovara sa bilo kim. Prosto na jedan bahat i nestručan način se razne stvari po gradu rade. Ukinute su sve dotacije koje su postojale dok je Dragan Đilas bio gradonačelnik, a odnose se pre svega na trudnice, na pun iznos plata koje su one dobile dok su trudne. Ispravite me ako grešim, da li je to prva stvar bila koja je... To je prva stvar koja je ukinuta. Iako se govori o natalitetu u Srbiji i tako dalje. Jeste, govori se o natalitetu. Lično meni je to jako interesantno. Tako, pravite slogane i skrećete temu na drugu stranu, jer morate se okrenuti ka državi koja je odgovorna za to. I država mora da vam obezbedi uslove da možete da imate decu i da ih gajite u Beogradu i u Srbiji. E sad, ta deca malo i malo više odrastu, postanu mladi ljudi koji treba da vode, da budu budućnost ove države, ovog grada i ove države, a onda oni odluče da im je bolje da napuste Beograd, samim tim i Srbiju, pošto se negde Srbija svodi na Beograd. Vi imate 50.000 mladih obrazovanih ljudi koji iz zemlje izlaze. Na koji način sprečiti to? Što se tiče Beograda, prvenstveno na koji način pružiti tim mladim ljudima uslove da im prva pomisao ne bude idem, nego ostajem? Morate da im obezbedite pre svega njihovim roditeljima da bi ih uopšte odgajali, da im obezbedite uslove i da poboljšate njihov standard, da im obezbedite posao, plate i sve ove pomoći koje smo mi davali, koje bi malo učinile život dostojanstvenijim, da kažem. Porodiljama, trudnicama, dodatke, penzionerima, 13. penziju, ali ne samo pred izbore, nego svake godine su dobijali 13. penziju. Izgradili smo 45 vrtića, 9 škola, 3 doma zdravlja, 3 mosta, 9 domova zdravlja. Mnogo toga je bilo urađeno. Interesuje me jako, kad ste spomenuli vrtiće i besplatne udžbenike i besplatne vrtiće, interesuje me, pričat ćemo o tome na koji način to mislite da isfinansirate. Ali moram, Nikola, da vas pitam jednu stvar. Spomenuli ste da je 80% ljudi gradska sirotinja. Jeste. Odakle vam taj podatak? Pa to su podaci relevantnih međunarodnih organizacija koji su i neki naši sociolozi u istraživanjima prenosili. Što znači gradska sirotinja? Gradska sirotinja znači da vi sa vašom realnom mesečnom zaradom ne možete obezbediti dostojanstven život za sebe i svoju porodicu. Eto vam najkraća definicija. Znači, ako je u Beogradu potrošačka korpa 70 i nešto, sad me nemojte uzeti za 1000, 72 ili 3000 dinara mesečno. Sva udruženja potrošača u Srbiji tvrde da se u Beogradu ne može živjeti dostojanstveno za tročlanu ili višečlanu porodicu, za manje od 2 prosečne potrošačke korpe. Recite mi koliko porodica u Srbiji mesečno prihoduje 140.000 dinara. Za mene je... Dobro, kada govorimo o Beogradu, posljednji podatak kaže da je prosečna plata 500 evra. To je, prvo, to je malo za Beograd. To je užasno malo za Beograd.
A drugo, vi govorite o prosečnoj neto isplaćenoj zaradi. Dobro. Što znači da pojasnimo ljudima, dakle... Sad ću da pojasnim. To znači da u prosečnu platu kako je vlast predstavlja, ona se meri na osnovu nekog statističkog uzorka. Koji input dostavljaju velika preduzeća, državni sistemi koji isplaćuju redovno platu i koja čak u javnom sektoru i nije toliko katastrofalna. Ali realna prosečna plata je kada broj svih onih koji imaju neki ugovor o radu, kada broj stanovnika radno sposobnih podelite sa onim što zaista realno se zaradi. I ta cifra ide u Srbiji ispod 300 evra. A u Beogradu je daleko ispod 500 evra. I na osnovu toga ja tvrdim da 80% ljudi u Beogradu, računajući obodna naselja, živi ispod granice dostojanstva. Čak sam spreman da ustvrdim i više 80%. I što je najtužnije, to je ironija i paradoks. S obzirom da se naš grad nalazi na strateškom mestu. To je jedini grad, Olivere, u Evropi koji se nalazi na ušću dve međunarodne reke. Ne postoji grad koji je na Dunavu, koji je jedna od ključnih trgovačkih saobraćajnica u Evropi, da ima manje prosečne plate. Ne postoji ni jedna metropola na Dunavu da ima manji broj stranih investitora, turista, gostiju. Beograd je grad sa ogromnim potencijalom. I ne postoji ni jedan razlog da naši ljudi ovde ne žive makar dobro koliko žive njihovi komšije u Budimpešti. Na koji način ćete povećati platu Beograđana, povećati primanja Beograđanima? Ono o čemu smo mi razmišljali jeste da zatražimo da se iz republičkog budžeta sredstva za zdravstvo, obrazovanje i policiju prebace na Beograd i mi bismo mogli da u tom slučaju drugačijim rasporedom podignemo njihovu platu za 15%. I upravo zbog toga... Što je, odmah da vas izvinjam, odmah da vas prekinem, što je nerealno. Dakle, sigurno vam neće dozvoliti to što biste vi zatražili, republička vlast neće dozvoliti. Naći ćemo neke druge načine, vidjet ćemo, ali to su naše ideje jer mislimo da su one vrlo realne i vrlo izvodljive. E sad, ako neko neće ili se sa tim ne slaže ili želi drugačije da raspoređuje taj budžet, to je sad neka druga stvar. Ali upravo ovo o čemu Nikola govori, Beograd je glavni grad, Beograd je veliki grad i Beograd je skup grad. I nije jednako skup život u nekom drugom manjem gradu od Beograda. I upravo zbog toga, ne kao socijalnu pomoć, kako to ljudi obično nazivaju, nego kao dopunu jednog budžeta za pristojniji život, mi smo bili davali iznos pune plate za trudnice, pomoć za nezaposlene porodilje, pakete za bebe, besplatne udžbenike, i razne druge. 13. penziju. Ali recite mi, koliko ste novca, ajde kad ste već to spomenuli, koliko ste novca svojevremeno trošili na socijalna davanja, a koliko na investicije? Jer tim investicijama ćemo doći do toga da Beograđani imaju veću platu. Čula sam da je sve ovo što mi govorimo i predlažemo nemoguće i da su to bajke. To uopšte nisu bajke, jer recimo besplatni udžbenici za sve đake u Beogradu su samo 1% beogradskog budžeta. A što se investicija tiče, dok smo mi bili na vlasti, da tako kažem, i dok je Dragan Đilas bio gradonačelnik Beograda, negde oko 47% ukupnog gradskog budžeta je trošeno na investicije. U ovom trenutku samo 10% se ulaže u infrastrukturu. Pa čekajte, gde onda odlazi taj novac? Ako ste vi davali 47%, sad ide 10%, a nema onih socijalnih davanja koje ste vi svojevremeno davali. Evo, pitanje je gde ide novac? Novac se ispumpava iz gradskog budžeta. Na koji način? Pa, na nebrojeno načina daću vam par primjera. Besplatni udžbenici za sve osnovce nekih ima 120.000. u Beogradu, koštaju 10 miliona evra. 10 miliona evra je koštala falična rekonstrukcija Rooseveltove ulice, gde se beton oko šina
raspao na prvom razu, a taj potez od Bogoslovije do Vukovog spomenika je nepuna 2 kilometra. Tako se novac ispumpava. Tako što se za nenormalne sume radi, nazovi, rekonstrukcija neke ulice, onda se poslovi daju, po znacima navoda, prijateljskim firmama. Posao se obavi za mnogo manju cifru, a razlika i provizije idu u privatne džepove. I posle se ponovo radi ta ista Rooseveltova ulica. Naravno se ponovo radi. Pa pogledajte Vojvode Stepe, koja je rađena nakon bulevara Kralja Aleksandra. To je kao Minsko polje. To zaista treba da osigurate kasko auto da biste prošli tim bulevarom. Čekajte, ali zar ne sledi negde Hoćete u perspektivi još? Ulica, rekonstrukcija ulice 27. marta, ako se ne vrlo? To je posebna pljačka koja se sprema. Oni planiraju da tri povezane ulice, od cara Dušana do Vukovog spomenika, do Kraljice Marije, to su nepuna 3 kilometra. U naredne 3 godine naplate 28 miliona evra. 28 miliona evra je identična cifra o kojoj je Tanja pričala, a to je za dodatak na platu za sve Beograđane koji rade u školskom, zdravstvenom ili bezbednostnom sistemu u Beogradu. I nemojte da nas pitaju stalno odakle te pare. Odakle taj podatak 28 miliona? Iz budžeta za Beograd. Dobro. Zvaničnog budžeta za Beograd. Znači, u budžetu piše da će ta rekonstrukcija te ulice koštati 28 miliona. Tako je, u naredne 3 godine. Verujte mi, to je najskuplja rekonstrukcija ulice u istoriji evropskog kontinenta. Nisam proučavao, možda ima nekih većih mahinacija bilo po Africi, ali u Evropi nisam našao veću mahinaciju. I nemojte, i neke kolege iz opozicije izmišljaju sad neke izvore prihoda, pitaju nas odakle pare. Pa ja kažem, samo za faličnu rekonstrukciju jedne ulice su deca mogla da imaju besplatne udžbenike. Samo za jedan prevarni tender mogli smo da obezbedimo subvencije za plate za naše vaspitačice, nastavnike, policiju, lekare. Tako da, Beograd je veliki sistem. Iako ekonomska aktivnost opada, građevinska aktivnost opada, iako su svi ekonomski parametri u padu, i dalje taj veliki sistem može da obezbedi znatno kvalitetniji i pristojniji život za svoje ljude. Zašto to ne radi? Pitajte gospodina koji je predložio da se fiskalna konsolidacija vrši tako što se otme od penzionera stečena penzija. To je ista logika. I oprostite, i posljednja dopuna, da ne ostanem dužan. Mi smo takođe obećali za najsiromašnije penzionere, ima ih 100.000, 13. penziju. Znate koliko je to? 15 miliona evra. Čekajte, samo da razjasnim. Završavam. 15 miliona evra je gondola koju Siniša Mali i Goran Vesić iz ne znam kojeg razloga zaista ne mogu ni da smislim. 15 miliona evra u kom periodu? 15 miliona evra godišnje. Znači, pričamo o godišnjem iznosu. Pričamo o godišnjem iznosu, ali oni u jednoj godini hoće da izgrade gondolu. Znači, evro za evro. Ja samo pitam, da li je bitnije da obezbedimo dostojan život za 100.000 penzionera koji primaju penziju manje od 20.000 dinara mesečno? Ili da gradimo neku gondolu za koju ja ne razumem šta će ljudi koji se voze od Ušća do Kalemegdana da rade osim da se mrznu na košavi i da rizikuju život. Čemu služi ta gondola? To neki Luna Park strave i užas. Vlast kaže gondola služi za privlačenje turista. Privlačenje turista znači investicije, znači povećanje budžeta. Znači, gondolom ćemo privući turiste, dobit ćemo novac, pa ćemo taj novac moći da upotrebimo za nešto drugo. Ne. Turisti se privlače tako što se izgradi još 10 pristaništa na Savi i Dunavu. Tako što Savski amfiteatar, umjesto da gradimo višespratnice koje tonu, ispunimo komercijalnim, kulturnim i drugim sadržajem koji bi privlačio turiste i da od pristanka tih kruzera naplaćujemo taksu i da ljudi koji siđu u Savski amfiteatar sa brodova
iz Pešte, Beča, mogu na neke gradske sadržaje da potroše te pare. Ko je lud da dođe iz Beča kruzerom, da ostane par sati u Beogradu i umesto da obiđe istorijsku tvrđavu, se penje na gondolu koju ima u svom gradu svaki dan? Pa to su nebuloze. Nemojte mi, molim vas, reći da tu ima neke logike. Dobro. Ako sam se setili, izvinjam se, primjera, pošto grad nam je i dalje okićen, tako da je tema i dalje aktuelna, mi smo imali budžet od 20 miliona dinara za proslavu nove godine u vreme kada smo bili na vlasti. Mislim da smo 24, pa smo smanjivali na 21, na 20. Kad se most na Adi otvarao, tada smo kupili rasvetu za 17 miliona dinara za tih 6 godina koliko je trajala ta naša vlast. A vi sad imate jelku od 83.000 evra, a mi smo imali kompletnu organizaciju novogodišnjeg programa, kićenje grada i svega toga za neverovatno manje pare. Drugo, u tom trenutku mi smo otvorili i one kućice kao trg otvorenog srca na Trgu Republike. Znači, mnogo toga smo promenili, dodali, uradili i mislim da smo time privukli turiste, ako je to bila ideja. Naravno, ali... Da im bude prijatnije ovde, ali sve to može da se uradi za mnogo manje para. Znači, samo je suština u tome kako ćete da rasporedite pare ili kako ćete da budete prema tim parama bahati. Dobro, kada smo kod toga koliko smo bahati sa novcem. Prvo me interesuje jedna stvar, da sa time završimo priču oko budžeta. Da li sam dobro razumeo? Dakle, sva ova davanja o kojima ste vi pričali sada, socijalne davanja, postoje u sadašnjem budžetu. Znači, ne govorimo o budžetu kojeg biste vi razvijali, nego govorimo o sadašnjem budžetu. Odlično, odlično ste rekli i rekli ste suštinu. Znači, briga za ljude o kojoj govorimo, penzioneri, đaci i da ne zaboravimo mladi bračni parovi kojima želimo da obezbedimo stambeni dodatak. Ako vas zanima, objasnit ću i to detaljno zašto stambeni dodatak i zašto baš mladim bračnim parovima. Ali to se može obezbediti u okviru aktuelnog budžeta. A posebna priča je zašto Beograd, koji je metropola na Savi i Dunavu i skoro duplo veći od Zagreba, ima 200 miliona evra manje prihoda godišnje od Zagreba. To je posebna priča. I to je jedna razvojna komponenta i našeg programa i to je nešto što u Beograd moramo da pretvorimo. A to je jedan komercijalni, trgovinski, berzanski centar ovog dela Evrope. I to se radi između ostalog i kroz neke projekte koje smo predložili, poput metroa, poput prenamene Savskog amfiteatra, izgradnje pristaništa, čišćenja Dunava, mnogih stvari da bi zaista Beograd bio ono što je bio, ako smijem da kažem, za vreme SFRJ. Pričat ćemo i o Savskom amfiteatru. Beograd je bio trgovinski centar bivše Jugoslavije. Pričat ćemo i metro. Nije život bugarskih turista. Ali moram da vas pitam, što se tiče trošenja novca koje ste spomenuli. Dakle, priča kaže, namerno kažem priča, kaže 1.200.000.000, ispravite me ako grešim, 1.200.000.000 evra je bio manjak u kasi kada ste vi otišli sa vlasti. Sada je prepolovljen taj dug. Koliko vi kažete, to apsolutno nije tačno i pozivate se na koga? Pozivamo se na izveštaj koji postoji u Ministarstvu finansija i izveštaj Fiskalnog saveta. Dobro. Aktuelni ministar finansije takođe potvrdio sporan način računanja duga, stvaran dug koji je ostao posle smene Dragana Đilasa u Beogradu je 380 miliona evra, ali ono što je najvažnije jeste da se tačno zna gde je taj novac utrošen. Čekajte, ako je 380 miliona, sada je 600. Je li tako? Pošto su oni rekli, ako je 1.200.000.000, vlast kaže prepolovljen je dug, znači sada što znači da je uduplan. Mi ćemo tek videti koliki je dug Beograda. Oni jesu uspeli, mislim uspeli, evo sad ću da vam objasnim kakav je to uspeh. Oni su pod znacima navoda uspeli da smanje dug Beograda za 40 miliona evra. Pritom su povećali dug Republike Srbije za 8 milijardi evra. Tako da ja tu ne vidim računicu. Pritom, prethodna vlast je ostavila dva mosta, oni nisu ostavili ništa.
Evo sad vidim gospodin Vesić asfaltira neke ulice po prigradskim naseljima, setio se da u Beogradu nema elementarne kanalizacije, vodovoda, puteva u februaru 2018. 20 dana pred izbore. Što je sa fabrikom za preradu otpadnih voda? Ništa, nema je. Beograd je nema. Hoće li je biti? Pa mora da je bude. I to ne na način na koji je sad postoji projekat da se radi jedna ogromna u velikom selu. Treba tamo napraviti postrojenje za preradu otpadnih voda, ali treba napraviti nekoliko manjih, 3 ili 4, u određenim ključnim delovima Beograda, kao što je Ušće, Ostružnica i tako dalje. Beograd mora biti metropola koja prerađuje svoju otpadnu vodu, zato što je to pre svega civilizacijska tekovina, to je čišćenje reka koja treba da budu naš razvojni resurs i između ostalog zato što je to bitno za zdravlje ljudi. Pritom je ekonomski isplativo, jer za razliku od ovih genijalaca, mi hoćemo da tu vodu koju preradimo ne vraćamo u reku, nego da je koristimo kao tehničku vodu, da njome zalivamo, peremo ulice, tako da to bude i ekonomski isplativo. Ako mi dozvolite, isto to važi za preradu otpada. Svugde u svetu je prerada otpada jedna od najlukrativnijih, najisplativijih komunalnih aktivnosti. Samo naprednjačka vlast smatra da je prerada otpada povod da stranom koncesionaru damo 50 miliona evra građana Beograda svake godine. Pa to je suludo. A to nije dug? Pa to je suludo. To je naravno dug i to je cifra koja je veća nego što je na vrhuncu godišnje isplaćivano za Most na Adi. To su neverovatne stvari. Pored tolikih socijalnih davanja koje ste spominjali, može li taj budžet da bude razvojni? Ajde da govorimo o nekim projektima. Evo, gospodin Jovanović je spomenuo metro. Dakle, različite, i vlast spominje metro i opozicija spominje metro. U čemu je razlika? Pa razlika je u tome što metro koji smo mi planirali, imamo projekat, sklopili smo ugovore sa francuskom državom, na puno toga uradili, obezbedili sredstva, je metro koji bi bio vrlo koristan građanima, što je i suština metroa i on bi jedini mogao da rastereti saobraćaj u Beogradu i on bi prolazio kroz najnaseljenije delove grada, od Zemuna Novog Beograda do Ustaničke ulice na Bulevaru, preko Trga Republike, Slavije ili već nekih tih bitnih tačaka gde je velika frekvencija ljudi. Vidim da sada to nije ideja, sada metro predstavlja jednu obilaznicu oko Beograda, odnosno počinje tamo gde niko ne živi, mi smo išli da obiđemo taj deo grada, to je Makiš, do Ade Huje, gde takođe niko ne živi, a sve da bi taj metro prošao preko Beograda na vodi, gde za sada takođe niko ne živi. U svim gradovima sveta, u metropolama, kao što su Njujork, London, Pariz, gde god centralne stanice su tamo gde je najveća frekvencija i najveća gužva i gde je ljudima potreban prevoz. Ja sam pričala na vašoj emisiji, ja zamišljam sad jednu stanicu na Makišu, ona sad kao postoji, i neki voz tu dođe, šta se desi, ko tu uđe, ko se vozi i šta se dešava. Juče vidim da je u Mirjevu bila promocija metroa i kaže, evo zamislite, ovde će sada biti jedna stanica metroa. Odakle će da dođu ti ljudi? Mislim, potpuno vlast kaže, pravimo metro tamo gde će biti razvoj Beograda. Ma dajte vi rešite ljudima. Što se gužve tiče, mogu da potvrdim, Zemunaca mogu da potvrdim da je gužva Zemunovi Beograd, to je zaista tako. Dakle, šta je prioritet? Rešiti ljudima problem u ovom trenutku? Tako je, rešiti ljudima problem u ovom trenutku. A onda ćemo prema daljim potrebama razvijati i nove linije i sve što je potrebno. Ako se razviju neka naselja negde, naravno da ćemo usmeriti liniju ka tamo. Ali dajte sada da uradite, nije to, nije igračka. A mogu da vas pitam, kako je razvoj Beograda u Makiškom polju? Evo, kažu, biće izgrađene zgrade, biće napravljene naselje. I šta imamo od zgrada? U Makiškom polju su prvo vodoizvorište. Tako je.
oni su uspeli da 1000 hektara zemljišta koje je namenjeno vodoizvorištima otmu i de facto ugroze snabdevanje Beograda pijećom vodom. Zašto? Da bi eventualno neki špekulativni investitor lakše prodao stanove pod obećanjem da će tu za 30 godina da prođe metro. I pritom... Za koliko godina? 30 godina. 30 godina. A pritom, ajte da se ne lažemo, to što oni grade naselja, nameravaju da prodaju placeve i stambene zgrade na dalekom obodu Beograda, to postoji u svetu, ali to se zovu favele. Imate u Rio de Janeiro, kad se malo popenjete, imate i u Africi. Dobro, ali to su sirotinska naselja. Nisu sva baš predgrađa grada favele. Naravno da nisu, ali hoću da vam kažem, to je njihova koncepcija. Njihova koncepcija su favele. Tamo gde već postoje ljudi, nisu uradili kanalizaciju. Pogledajte Kaluđericu. Ja sam slušao gradskog menadžera, verujte, on od 2013. godine obećava regionalni vodovod koji ide od Makiša do Mladenovca. Svake godine govori bukvalno istu stvar. On čini, nažalost, da je obod Beograda favele. I pritom mu to nije dovoljno, nego hoće još dalje od toga da gradi neka naselja. To se radi o pranju para. To je cela priča. I eventualno da neki nevoljnici iz Srbije koji nemaju posao, nemaju infrastrukturu, dođu negde na obod Beograda jer im je čak i tu bolje nego u Srbiji. Potpuno pogrešna koncepcija razvoja Beograda i koncepcija razvoja Srbije. Kada bi trebalo, spomenuli ste 30 godina, eto, metro do Makiša, za koliko godina možemo da očekujemo metro ukoliko vama poverenje daju Beograđani? Od momenta iz početka izgradnje neophodno je 4 godine za prvu liniju. Što ja mislim da je vrlo razumno. Naravno, ne treba čekati ni tih 4 plus, recimo, 1 godinu, nego već u tom periodu mi moramo da omogućimo ono što se zove gradska železnica. Proširimo stanice i domet Beovoza, povežemo ga sa aerodromom, organizujemo saobraćaj tako da nezavisni šinski sistem preuzme više putnika i robe, višestruko nego što je sada, tako da mi ne bi čekali 5 godina. Jer nama su bitni ljudi koji sad žive u Beogradu. A koliko bi to koštalo? Pa, pazite, mi smo već obezbedili, odnosno mi, Srbija i Beograd su već obezbedili inicijalnu investiciju. To je 500 miliona evra od francuskih banaka, robni ili novčani kredit, 500 miliona od Evropske investicione banke i 500 miliona od Evropske banke za obnovu i razvoj. To je sasvim dovoljno da cela ta prva linija uđe dobrano u radove i da se približi svom završetku. A onda, kad se Beograd bude razvijao, kad obnovimo ekonomsku aktivnost, vidjet ćete da je vrlo isplativo graditi metro. Ali metro se gradi u gradu gde postoji ekonomija. A negde je koncepcija da se otima ključno građevinsko zemljište, da se živi od bugarskih turista, gde je razvojna koncepcija da će valjda ljudi iz Francuske koji imaju Eiffelovu kulu da dolaze u Beograd zbog jelke na Trgu Republike ili gde će oni koji slušaju bečki koncert 1. januara da odmah sljedeći dan dođu da slušaju Acu Lukasa, kome je plaćen honorar 50.000 evra. Plaćen mu je da bi pevao džabe za vreme kampanje SNS. Ali kažu, hoće turisti da dođu da vide Beograd na vodi. Dakle, kako vi vidite tu investiciju? Govorili smo o Savskom amfiteatru. Kakav je vaš pogled na Beograd na vodi kao projekat? A šta vi vidite kada pogledate u taj deo grada? Ništa od onoga što je trebalo da bude, ništa od onoga što je obećano. Mi imamo sada tu 2 zgrade koje su i dalje nezavršene, mimo svih rokova koji su više puta obećavani. Šta ćemo mi tu dobiti, ja ne znam. A ono što mene najviše, lično mene, boli jeste što se narušava izgled grada, što se zatvaraju pogledi s jedne strane reke na drugu i obrnuto i što sve to što je planirano jednostavno nije u duhu Beograda. Nismo mi Dubaji i treba o tome strašno voditi računa. Ali mnogi Beograđani bi želeli da
Da Beograd liči, da bude. Pa znate kako, može da liči, ali ne može da bude. Prosto ne možete na silu. Kažu, Dubaj ima novca, pa možda će i Beograd da bude, ima novca. Da pređe i na nas, ali to je definitivno malo teže. Ja mislim da će tu biti velikih problema, jer sve ono što je obećavano nije se dogodilo, niti može da se dogodi u narednim godinama. Pitam vas to prosečnom građaninu. Dakle, kad prođe ili neko iz unutrašnjosti kad dolazi u Beograd i pogleda Beograd na vodi, pogleda sa Starog mosta ili već od nekud, kaže, pa da, ali ovde se zida, ovde se gradi, evo, niču zgrade, ovde se pravi ovo, ovde se pravi ono. Šta oni pričaju da Beograd na vodi ne valja? Zašto Beograd na vodi nije dobra investicija? Evo, ja živim u Zemunu, ima i tu novi zgrada. Ako nekog zanima kako izgleda dve stambene zgrade, mogu da dođu kod mene u Zemun. Provešću i Hercegovačko. Nema potrebe, hoću da vam kažem, Savski amfiteatar je strateško zemljište Beograda. I tu treba da, veliki deo toga treba da bude javno dobro, gde Beograđani uživaju u nekim, recimo, zabavnim, kulturnim sadržajima. Zašto tamo ne bi bila galerija savremene umetnosti? Ili opera koju Beograd nema, ili turistički biroj. Zašto ne bi bilo nešto gde bi turisti iz celog sveta ili oni makar koji dolaze Dunavom stali i imali prilike da uživaju u nekim sadržajima, da kupe neke suvenire? Imali konkurs i napravljanje božanstveni projekat izabran za najbolji od japanskog arhitekte koji je upravo... To je bilo sledeće pitanje. Zašto u vreme vaše vlasti nije počet projekat Beograd na vodi? Zašto se nešto nije radilo dole u Savskom amfiteatru? To ljudi postavljaju kao pitanje, nego je bilo ono ruglo o kojem se govori. Zato što su nas menili, eto zato. Jer, kažem vam, projekat... Dakle, niste stigli da započnete to. Nismo stigli to da započnemo, a, kažem, konkurs je bio, prihvaćeno je to najbolje neko rešenje i tako dalje. Znači, radilo se na tome, ali nismo imali vremena, nismo mogli sve. Ako napravite 45 vrtića i 3 mosta i toliko ambulanti, domova zdravlja, škola, ne možete sve odjedno. Puno je posla. Ali dajte da uradimo ono što je prioritet i da idemo nekim tim redom. Tako i da ne bude zabune. Ja se slažem s aktuelnom vlasti. Trebalo je to raščistiti. Doduše, ja ne bih sklanjao glavnu železničku stanicu. Oni su je sklonili u prokop, gde su dan nakon otvaranja shvatili da prokop ne može da prima teretne i autovozove, što govori koliko poznaju razvoj. Ali ja bih to raščistio. Doduše, ne bih dao 100 miliona evra poreskih obveznika. To bi uradio jeftinije. Ali pozdravljam što je raščišćeno. I pozdravljam što su prepoznali da je to ključno gradsko zemljište. Ali ih, Olivere, kritikujem što to zemljište nisu stavili u funkciju svih Beograđana i razvoja Beograda. Nego nekih sumnjivih investitora iz Abu Dabija, vi ste pitali neke ljudi koji to vide. Zamislite, ide kruzer Dunavom, obilazi Beograd Savom i priča se o Kalemegdanu koji datira još iz keltskog perioda i onda turistički vodič kaže, a ovo su dve stambene zgrade, vidite, ljudi suše veš, lepo je. Besmisleno je. To je ključno zemljište, pritom je dato. Dato je obskurnom investitoru, o kome ne znamo ništa, džabe. 110 hektara je poklonjeno. I pitanje je koliko toga možemo da vratimo. E, to je pitanje. Sad hoću da vas pitam. Ako ne znaš nešto, nemoj da radiš. Ostavi za bolje generacije. Pošto se bližimo kraju emisije, dakle, šta će se desiti konkretno? Nigde nisam čuo odgovor na to pitanje. Dakle, šta će se desiti sa Beogradom na vodi? Dakle, ako dobijete poverenje građana, rušite zgrade, nastavljate projekat, šta je rešenje? Ja ne bih rušio. Ja ne bih ništa što je izgrađeno rušio. Ja bih prvo... Ima ko ruši. Imaju profesionalci u vrhu gradske vlasti. Ja bih prvo, ne ja, nego to smo stavili i u program, formirali bi jedan pravni tim koji bi pogledao taj krovni ugovor sa Emiratima, pogledao zatim ugovor o formiranju Beograd na vodi d.o.o. preduzeća i video na koji način to može da se prenameni, raskine, amendira ili tako dalje. Da ne bi plaćali neke odštete. Hoću da budem realan.
Ali onda bi ogroman deo tog zemljišta koji bi kroz pregovore, a verujte, mi znamo da pregovaramo, pre samo godinu i po dana je jedna ekipa oko nas imala 9 glasova u Savetu bezbednosti da Srbin bude generalni sekretar UN-a. Tako da znamo da pregovaramo. Veliki deo zabranili bi dalju visokogradnju i veliki deo tog zemljišta, umesto što imamo danas jednu pasarelu, pored koje je neki neregistrovani restoran Sava Nova koji izdaje fiskalne račune, veliki deo tog zemljišta bi upotrebili na pametniji, primereniji i isplativiji način za Beograđane. Eto, rekao sam, pitali ste me. Dobro. Na samom smo kraju emisije, poruka Beograđanima pred izbore. Poruka Beograđanima je svakako da na izbore izađu, iskoriste svoje pravo, da daju svoj glas, da budu sigurni da može nešto da se promeni, da nije sve izgubljeno, jer postali su letargični, depresivni, ubijeni. Jednostavno, od svakog od nas zavisi. I vaš glas, taj jedan, je jako važan. I zato mislim da, bez obzira, glasajte za koga mislite da treba da glasate, ali izađite na izbore i glasajte. Gospodine Ivanoviću, pretpostavljam slična poruka. Moja poruka je identična. Za mene je sloboda izbora svetinja. Za mene je mogućnost izbora svetinja i zaista pozivam sve građane samo da iskoriste svoje biračko pravo. Moguće da im neko sa naše liste nije simpatičan, moguće da imaju drugačiju viziju Beograda. Što se mene tiče, ako su slobodni, a ne pod prinudom, ne glasaju za vladajuću koaliciju ako misle da Beograd ide u dobrom pravcu i da bolje žive nego pre par godina. Svakako ne treba da budu uplašeni i taj strah koji se osjeća mora da nestane i da svako misli svojom glavom i da uradi nešto za sebe i svoju porodicu. Ne glasaju slobodno, upravo tako, za sebe i za svoju decu i samo u tom slučaju je glas naroda glas Božji. Kad nekoga potkupljujete, kad neko glasa pod prinudom, onda glas naroda nije glas Božji, onda je to jedna velika manipulacija i ne želimo se to desi 4. marta. Hvala vam bomo što ste bili gost Televizije Naša. Hvala i vam. Hvala na pozivu. Ostanite uz Televiziju Naša i budite sa nama i sljedećeg utorka u isto vreme. Prijatne noći.